I veliki pozdrav svima, moje ime je Kvalska i dobrodošli u moj novi video. Prije nego što pređemo na video, pozivam vas da se subscribe-ujete na moj kanal i da uključite zvonce, ali i da me zapratite na Instagramu milica.peric kako ne biste propustili najnovije klipove. E sada, idemo da igramo Brawl Stars kao što ste vidjeli u naslovu videa. Idem da pokupim prvo ovako sve ove tokene koji su mi ostali ovdje da pokupim. I idemo da otvorimo da vidimo šta smo to dobili besplatno. Besplatno smo dobili power poene za Karla. Wow! Inače u prošlom videu Brawl Starsa sam otvorila sam kutiju, otvorila sam jedan mega box i dobila sam gadget za Daryla. Tako da bismo danas mogli da igramo Daryla i da vidimo šta je njegov gadget. Znači Daryl se vrti u krug i baca puca. Znači puca svuda okolo i možemo isto tri puta da iskoristimo. Tako da idemo da probamo Daryla da vidimo kako će da izgleda njegov gadget. Probali smo u prošloj epizodi El Prima i bilo je veoma zanimljivo. Počinjemo sa showdownom. Tako da nadam se da će ovo biti uspešno. Opa! Ovako, znači, Daryla mogu da iskoristim u svakom momentu, njegov gadget, zato što je El Primo gadget nisam mogla da iskoristim u svakom momentu i to je bilo onako malo živcirajuće. O ne! Ha! Ne! Koristila sam gadget, pucao je sa svih strana, ali mislim, nekako nije bilo nešto pretjerano, ništa posebno. Ajde da probamo ponovo, možda će biti ovog puta bolje i trudit ću se da zaobiđem konflikte. Znači prvo ću da se nakupim poena i tek onda ću da idem da pucam okolo. Bukvalno sam uradila totalno suprotno od onoga što sam planirala. Nadam se da se robot ne stvara negdje u mojoj blizini. Vidim da je ovdje ona, kako se zove, Pam. Tako da ću probati da se, čim se pojavi, da se naciljam tamo. I da je roknem. Ne! Ne, ostalo je samo 500 health i ponovo sam završila sam sad na još goroj poziciji. Čekaj, idemo ponovo! Uvijek mi treba malo vremena da se onako zaigram i da uđem u fazon. Hvala. Sačekala sam da ispuca i samo sam ono otišla. Kao hvala, lepo, doviđenja. Ne, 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 ne. Uspjela sam da ga ubijem, nadam se da nema nigde onog dynamite okolo da me ne ubije. Dobre, nisam umrla, bila sam već u fazonu, umirem opet prva i to je to. Sad ću biti malo pametnije i malčici ću sačekati da ne umrem baš među prvima. O, ovdje ima kutija. O, imaju dve kutije, čekaj, gdje je nestao onaj? Ajde, dođi vamo, dođi vamo, dođi vamo, dođi vamo. A, ovdje imamo jednog već. Čekaj da se regenerišem. Opa, ovdje imamo već jednog. Uoba! Ubila sam ga, samo da mi ovaj ne puca negde okolo. Jedna ga skriva se tamo. Gotov si, wuhu. Da vidimo da li ću ja možda da pobedim. Ostalo nas je pet. Znako da vidimo, tamo je Nita i tamo je robot. Čekaj da doletim kod Nite. Ća Nita, ća Nita. Ne, imam medvedića. Čekaj da se malčice regenerišem da mogu da se katapultiram opet kod Nite. O, traje nas je ostalo samo, ne znam koga juri robot. Nekoga sigurno juri. O, juri Nitu. Ako, neka je juri. Sad će ovi da se završi jedan drugog. Znači, treba da pustim samo da se vrti. Opa! Znači, showdown! I umjesto da ubijem Nitu, ja sam ubila samu sebe. Eto, toliko. Toliko moje sreće, svejedno sam uzela star token, ali dobro, sviđa mi se njegov gadget, veoma je interesantan. Idemo da probamo kakav je gem grab, o, ovo nije baš za Daryla, ali ajde, probat ćemo. Ne mogu biti baš toliko loša da izgubim, ne znam ti nijem koliko trofeja, tako da... Opa, opa, čekaj ovako, čekam da mi se napuni ulti i da se katapultiram i da ubijem nekoga. Ajde, vrti se! Vrti se, vrti se, koji će igra! Jao, 515 mi je ostalo. Jao, gotov si, gotov si! Ne, samo ne ulti, ne ulti, jaj! Sada je vreme da se seberem i da povratimo našu snagu. Idemo, ulti! Vrti, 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 opa! Ajde, ubij, ubij, sve ostalo! Sve ostalo, bukvalno svi gemovi su ispali i ostali su, moramo što pre, ko će pre da se dohvati, ajde, ajde, umri, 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 to. E sad, sad nam fali samo još jedan i gotovo,
Gotovo, pobeđujemo zasigurno. Samo da se ja malo vrtim. Tako, vrtala sam se, iskoristila sam svoju super moć. Ne, pa jel moguće? Jel moguće da ste ispustili? Stvarno ste neki, znači... Stvarno ste neki. Idem ja da se katapultiram. Stvari, ne trebam još uvek. Sačuvat ću za svaki slučaj da mi bude možda baš zatrebalo da se katapultiram. Za sad mi ne treba. Opa! Sva sreća pa sam ja jedina preživjela. I pobedila sam ovu rundu. I star player sam. Na sve ovo sam i star player. Dobro, 17. rank sam sa Derilom. To nije loše, moram priznati. Inače, nemam nijednog brolera koji ima onaj, kako se zove, star power ili kako već. Da, star power. Nemam apsolutno nijednog brolera koji ima star power. Tako da... morat ću da poradim na tome. Da podignem nekog brolera na rang 10. Idemo da igramo Brawl Ball. Ovdje je Deril definitivno mnogo dobar. Osim kada nema nekog ko će da ga ubije. I osim ukoliko nema saigrača koji ne znaju da igraju i štekaju se samo okolo. Kao što ja to radim u 90% partije, ali dobro. Ne, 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 ne. Pa, apsolutno je nemoguće. Znači, kakav su tandem, stvarno su super tandem napravila i znači... Mogla sam bar da ga ubijem. Ajdemo ovako da se zalaupamo. I da ubijemo bar nekoga. Ajde, uopa! Ne, nikoga. Ako nešto, bar su malo pobegli. Okej, ovo je bilo veoma brzo gubljenje. Veoma sam brzo izgubila. Čak 5 trofeja. 5 trofeja mi čak skidaju kada izgubim. Znači, ja se nadam da ću sada dobiti stvarno neke... kvalitetne saigrače, jer ovo više nema smisla, ovo je stvarno... To mi je najgore kada skupljaš za, na primjer, 10.000 trofeja ili tako nešto i dobiješ saigrača, znači boli glava, ali bukvalno ono da te stvarno boli glava, znači da ti nije dobro koliko su, jao, koliko su smotani kao i ja. Ajde ovako, idemo, čekaj, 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 vrti se, vrti se, vrti se, ne, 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 trebalo mi još samo jedno malo da puknem i da pobedimo i da ubacim loptu i sve, ne, samo da ne upadnem u njen sprej, samo da ne upadnem u njen sprej, čekaj, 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 vrti se, jao, ne, nije stigao dovoljno da se vrti, da ih ispuca sve sa svojim gadgetom, tako da, apropo mi plan, samo da nas ne ubije, jao, pa šta si međa dostavila ovdje, to, ovako, Nita je tu, igramo se bukvalno, znači, ajde ovako da vidimo kod koga ću da se zakucam, uopa, znači, ode, ode, zašto, umrla je, dobro, dobro, to je bitno, ne, znači, ostale su mu samo 24, meni 104, nego ga neko ubije, bilo bi super, stvarno da ga neko ubije, bilo bi super da ga neko ubije, opa, ovo je bilo totalno, apsolutno neplanirano, nisam stvarno planirala da ubacim u gol, ali stvarno nisam planirala, mislim htjela sam naravno, to je poenta igre, ali nije mi bio cilj da ja sad tu kao pobedim ili tako nešto. Znači sasvim slučajno sam ubacila u gol i dobila sam jedan poen, znači ovo je neverovatno, ovo je neverovatno. Znači, pokušala sam da uradim isto, ali poenta je što ja ne znam šta sam ja uradila prošli put, kada sam ih bukvalno očistila i kao, dala sam go. Za sada vodimo, samo da izdržimo još 30 sekundi ovako. Nije to ništa strašno, ajde, izdržat ćemo, ajde, još 20 sekundi. Neće oni uspjeti, ma nema šanse, neće oni uspjeti, čekaj da se ja vrtim. To, sad kad vama budala da sama gol. Sekundi. Dobre, dobro je, rekao sad kada Nita ubaci loptu u posljednjoj sekundi, znači jedini gol koji smo dobili sam dala ja i ponovo sam star player, ovo je genijalno. Još malo, 9300 trofeja, to nije loše, nije loše. Robo Rumble ćemo preskočiti, igramo Bounty još. Ja, ova mapa mi je od uvek bila, znači, nekako je baš nisam voljela, ali mislim da mi ovaj brawler baš i nije za ovu mapu. Nije, možda nije za ovu mapu, ali se super snalazim sa njim. Znači, genijalan je. Ajde, umri! To! Ne, samo da me ne uhvati. Ne, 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 ne. Okej, uštekala sam se, uštekala sam se. Ajde, dođi vamo, dođi vamo, dođi vamo. Bye, bye!
Znači, toliko sam im poena donela da je to genijalno. Čekaj, sad ću da dođem vamo. Sad ću da vam dođem vamo. Piu. On inače kaže piu stalno. O ne, ako me neko pogodi, gotova sam, imam 5 zvezdica. 12-2 za sad. Mislim da sam ja najviše pokupila, definitivno. Sad ćemo da vidimo, samo da mi se nakupi malo ulti, da odem ponovo da ih izrokam. Samo da me ne uhvati. E, ajde sad. Ta-da! Gotov si. Ajde, o ne. Bjež! Uhvatili su me. Bukvalno su mi napravili zamku. Zamku mi prave, ali ja se ne dam se. Ja još malo mi fali za ulti pa da upadnem u masu da ih izrokam. Ne. Baš me lepo oštetila. Baš mi puno štete napravila. O ne, ovdje je. Ubili smo jedni drugu. Meni je žao što sam ja njima dala 7 poena, ali dobro. Makar sam dobila još 2 poena, ali 20 imaju. Imaju čak 20, što ne bi trebalo se desiti. Znači, ne mogu da imaju 20 kada sam ja u partiji. 31, 24 za sad. O, naši su postali mnogo gori nego što su bili na početku, ali dobro. 30, opa, star player ponovo. Zna se ko je star player i ko najbolje igra Derila. uskoro rank 18, što nije loše. U svakom slučaju dobila sam star token i evo uskoro imamo i 9300 trofeja, tako da to bi bilo to što se tiče ovog videa. Ukoliko vam se dopada, obavezno ostavite like, subscribe se na kanal i mi se vidimo u sljedećem Brawl Stars videu. Do tada, bye! Nije sve došlo preko noći, ako vidiš samo sjaj, ako se trudiš sve će to doći, ovaj YouTube raj. Nasmeši se i uradi sve što ti srce poželi.